Srpske starlete mogle bi doći glave Walkeru. On je sad potpisao za Milano i gospođa njegova je došla za Milano i oni su viđeni prethodnog vikenda kako se šetaju, uživaju u šopu. Ljubav cveta, sve je savršeno, sve je divno i onda je Kyle Walker uzeo, spakao gospođu na avion i brže bolje nazvao, kako bi ih Daily Mail engleski nazvao, srpske jet set dame. I onda po starom srpskom običaju Kyle Walker ih je izveo u izlazak. Kucao je srpska tradicija na Googlu i ispalo mu je, kaže, separet 3000 eura, boca tekile 2000 eura i boca Dom Perignona 1500 eura, bez toga su izlazak ne ide. To ti je all inclusive paket. Engleski san je uspio da dođe do identiteta gospođica. U pitanju su Marijana Vidović i Dragana Drač. To je sada krenuo totalni haos. Znači, znaš kakvi su britanski mediji? Oni kad te krenu da te razapinju, ono čerečete, nema kako. To je ono, mlin mleje, što bi rekao. Kiki, da. Bilo mi je interesantno komentari na društvenim mrežama, pošto Kyle Walker je generalno kroz svoj čitav brak vodio dvostruki život. Znaš, on je imao i devojku i ženu. Iz ove veze ima 6 dece. I neko je napisao lep komentar, kaže, opa, kaže, znači, uskoro će ih imati 8. Plus 2. Da li će mu gospođa preći preko i ovog?